Gostujući u emisiji Odgovor regionalne televizije, direktor Novopazarskog vodovoda Hanefija Brničanin rekao je da su sva naselja u gradu uredno snabdjevena vodom. On je najavio da će to preduzeće u narednom periodu raditi na rekonstrukciji starog filterskog postrojenja. Proces rešavanja problema vodosnabdevanja u Novom Pazaru trajao je nekoliko godina, ali se naporan rad i ulaganje na kraju isplatilo, kaže direktor vodovoda Hanefije Brničanin. On je rekao da je pomoć stranih donacija vlade Kuvajta i Luksemburga, kao i veliko zalaganje potpredsjednika vlade Srbije Rasima Ljajića i gradskog rukovodstva rezultiralo da dugogodišnji problem vodosnabdevanja bude rešen. Trenutno prerađujemo negde oko 630 do 650 litara, što u ovakvom stanju, kada imamo ovolike vrućine, kada praktično je jedan veoma dug vremenski period bez atmosferskih padavina, odnosno bez kiše, praktično iziskuje enormnu potrošnju po pitanju vode i praktično mi zadovoljavamo sve potrebe svih naših potrošača. Meni je jako drago što sam deo te priče i jako sam zadovoljan što smo uspeli da rešimo taj problem, pogotovo ako vidimo situaciju da recimo grad Beograd ove godine, što nikada se nije javljalo do sad, ima problema u vodosnabdevanju. A kad kažem grad Beograd, verovatno me razumete da mislim i da na ostale gradove u Republici Srbiji, da se ti problemi sa vodosnabdevanjem praktično aktualizuju i javljaju. Međutim, grad Novi Pazar u odnosu na prethodni period i u odnosu na te pojedinačne gradove u Srbiji zaista ove godine nije imao problema u vodosnabdevanju. Ako vam kažem da recimo permanentno od u nekih zadnjih meseci i pol dana permanentno imamo u rezervi na skladišnim prostorima na filterskom postrojenju od 3 do 4.000 kubnih metara u rezervi u konstantno 24 sata, to jasno govori da praktično samim tim što imamo u rezervi vode, situacija u vodosnabdevanju je jako, jako dobra, čak da kažem iskreno i mnogo bolja nego što se očekivalo od strane pojedinaca. Brničanin je na kraju apelovao na građane da izmiruju svoje obaveze prema vodovodu kako bi ovo preduzeće moglo da posluje uspešno. Neplatišama se pruža i mogućnost plaćanja na rate.